Evo da vidimo šta se ovdje radi. Dobar dan, čika Vlado. Kako si? Dobro je. Pa šta se radi ovdje? Ovdje granje čistim, malo drva. Granje čistiš, pa zašto ti treba te granje? Šta radiš sa njima? Grejem se za potpalu. Za potpalu, je li tako? Jer vidiš, one su sitne ovako, ali dobre su za potpalu. Koristimo. Znači nema tu da se baca, nema tu da se pali, otpad nema. Pa dobro, imat će malo neki otpad, je li tako? Nana i tata satlali, pa se razigrali. Da se nisu igrali, mene ne bi imali. Pa se opet satlali, pa se razigrali. Pa se skutali pozadi vrata da se ja imam brata, pa će me oka bata. Bato, hej, čičuriće gotova priča. Dobro, reci ti meni, koliko ti imaš godina? Koje godine si rođen? 17. 17. godište si ti. I koliko mu to dođe sada? 94. 94. godina, imaš 93 pune godine. Da. I ti možeš da radiš, možeš da sečeš tu, pa svaka ti čast. Pa ima tu dosta, koliko će ti trebati da ovo završiš? Pa sad na koje vrijeme ovako, da nije vrućine da mogu da rabotim. Tako je. Ako je vrućina, ono mi smeta. Da. A pola dominu, mogal bi ga rabotim za 2 dana, 3, ali cijel dan da rabotiš. Ne, nema žurbe. Samo ti radi koliko možeš, nedelju, 2 dana, to će biti gotovo, je li tako? Će da bude gotovo, eto, odlično. A onda ćemo da snimimo još po neku od ovih pesmica. Jesu to tvoje pesmice ili si ti to? To ja sam izmislio. Ali nisi napisao u knjigu i tako? Pa trebalo bi to. Pa i onaj kaže se, vidio, kako ne... Da ti kažem nešto. Kad ju sastaviš, kako ne zapišeš da ne zabaraviš? Da napišemo mi sve te pesme koje ti imaš, da se setiš, znaš, i da ih snimimo ovdje. Posle lako mogu da se one napišu knjiga ovo toga. Me se dragi naljutio, što mi dobar komšija bio, pa me stado uzvratio. Ne ljuti se dragi na mene, što mi je dobar komšija bio, pa me stado uzvratio. Nije to džabe bilo, zato mi se komšija udorio, pa me 3 puta tvrsto poljubio. A ja mala mila ovčarica bila, pa sam u poljubci uzvratila. A ja mala mila ovčarica bila, pa sam u nebrojeni poljubci uzvratila. Ljubi čobanice malo jače, da mi srce ne skače. Dobro ljubi čobanice, dobro ljubi, ali pazi da ne uvapeš, da ostane belega od zubi. Čičarića i taj završena priča. Odlično, to je, svaka čast. Je li to si ti pesmu i melodiju i sve? Sve. Mnogo akali imao sam. Ja sam bil kroz školu, može bi malo više bio. Pa dobro, koliko imaš od škole? Nijedan. Kako, nijedan razred nemaš? Nemam. Nemaš ni 4 razreda osnovne škole? Pa dobro, znaš da čitaš i da pišeš? Znam pomalo, ali nisam dovoljno sektor. Znači, ni to baš nije potpuno, ali pamti mozak, vidiš, ne treba ti ni da čitaš ni da pišeš kad ti mozak sve zapamti. Svaka ti čast. Kad je bilo za u školu deklamacija, pa zadali na mojega brata Očiću deklamaciju. Dobro jutro, sine, soko, Bog ti pomagao, gospodin Đoko, od kako tako, pa lako, pa sirotinja raja, pa imate li jaja, toga imamo dosta, pa nam tekli gosta, pa gospodin Aca, pošto su kod da seća. Dinar jaja, tako se kod nas predaj. Ala se kupi, ko to može i da kupi, pa drugče nije, može malo jeftinije, pa kad velite kako želite, pa 3 za dinar, pa gotov pazar, pa kad velite koliko jaja želite, biće 10 dosta za našiti gosta,
Daćemo da ti više da se gosti ne stidu. Čiča, riča, završena priča. Pa dobro, sve ćemo mi to da te ne zadržava, imaš ti dosta posla ovde i kad napuniš ovo, ja ću da dođem da vidimo kako ćeš ti to da izvedeš tamo, je li tako? Aha, jer ideš okolo, ne ideš ovim putem. Ne, ja vam nizbrdo jurim. Mnogo je nizbrdo, to će da te skrši dole. Pa čekaj, ti ovde posle ovom, aha, ne siđeš ti dole skroz. Ne, ovde. Odlično. Znači, nisu mi daleko, ali ipak moraš malo okolo da ideš, je li tako? Kaže, ako ide preće, kasniće, ako ide okolo... Tako je. Jeli, ti si nekada i kosio travu ovde kod nas, je li tako? Koliko godina ja ovo kosim. Da, pa meni je moj Ćale stalno pričao o tebi, neki deda Vlada, iako, dobro, ti si stariji od njega, nema baš 10 godine, znaš, ali kad kaže deda, znači da ipak...